Daj mi tri kave za van, molim te. Ide. I, jel mi stari pobjedio? Ne, izjednačeni su, ali sad idu neki dvoboj, neko... Ne znam, nemam pojma. Pa zašto, zar nisi ti glasao za njega? Ne, nisam glasao ni za koga. Marko, obećao si mi. Dobro, onda mi bar reci zašto nisi. Ajde, sam joj pravi glupa. Lijepo od tebe što si pomogla tati da napravite budalu od mene. Pa, nisam. Ali on bio dovoljno glup da mi pokaže kalendar prije glasanja. Tu je to, hvala. E, da. Ja mislim da te sutra neću zvat na dejt. Onda ćeš na tom dejtu morat biti jako, jako dobra. I onda ću ti možda sve ovo i oprostiti.